vidjeti ili Facebooka, Twittera, Instagrama, svi koji me pratite na YouTube-u. Ovom prilikom ja bih vam se zahvalio što gledate moje postove, što lajkujete. Da nema vas, ne bi bilo ni mojih prikaza, ne bi bilo ni mene. Dakle, to je vaša zasluga. Ja vam se ovako javno puno zahvaljujem od srca. I šta da kažem, vi ste mi najdivniji prijatelji. Ovom prilikom želim i da nazdravim i da vam poželim novo leto, srećno leto i radosno leto. Upravo sam sad dosipao sebi malo votke u jednu lepu čašicu, tako da ću malo da nazdravim u vaše zdravlje živjeli. Au, fine. Malo degustiram, što se kaže. Inače, alkohol ne pijem neki 20 godina, ali kad je zaista neka prilika, baš kao recimo sada, kada sam uputio zahvalnicu vama, ja onda volim da popijem malo viskija ili neki dobar aperitiv. Znaš zahvalnosti. Dakle, živeli moji prijatelji Facebooka. Živeli, živeli.